Malog nema doma. Prvi sam izete, prošli. Čekaj, suže, da smirite se. Pa molim vas, čekajte, sad mu mi Domeka odmah nazva. Pa vratite. Sjetite se, kad ste malo prije bili ovde, Mali je još bil doma. Je, žurila sam se pa sam zaboravila zaključat vrata. Zbog te proklete vode, ja mu svojim rukama odvrla ventil, čas na reč. I kad ste se vratili, Malog više nije bilo doma. Nema ga, kod je u zemlju propao. Pa jeste sve pregledali? Pa jesam. Pa nije mogli otpustati vraga dal. A kak bili u Kinderbetu, Mali je? Prosim vas, gospod biskup, vi bute rekli Branko, ja ne smem doma, pa meni su ukrali dete, Brankovo dete. A ko bi vam ukrali dete, kaj govorite gluposti, dete, drago? Kukec. Ko? Kukec, on mi se zapretil kad ste vi otišli. Tomek! Tomek! Suse, da nemojte djelati gluposti, tu je u stanu on. Sami! Ma smirite se! Ma dajte da djelati djelati djelati, nemojte djelati djelati djelati. Tu je nekaj onda gradi. Gospodju Marina! Gospodju Marina! Gospodju Marina! Gospodju Marina! Djeca vam je tu, pa koja kaše vi? Tomek! Dobro, kak je Mali dospel u vaš stan, to vi nama objasnite. Kak, lepo. Čak tu sam čula kak se Mali plače, ne? Mislim si, morti bu prestal, ali on nikad da prestane, ne? Onda se zmislim, morti mlade mami treba pomoć, ne? Lepo odidem, pokucam, ali niko ne odgovara. Onda probam, a vrata otvorena! Ste čuli su se da treba vrata zatvarati? Je. Lepo uđem nutra i vidim da je Mali sam. Lepo si ga zemem na ruke, ne? Tak da ga malo primirim, ne? I bome se nas vas prijateljimo. Je li tak tome? Da. Samo mame nema, pa nema. Pa i onda smo se mi lepo preselili sim k nama, a to nam je bilo jako lepo, jel tak? Mamika, buš kupice donesla. Joj, prosim, kak ne? Pa kje ti tu, Mali, tako se te skučiš naokolo. Reci tati i mami da buš ti sada k nama češće došel, jel tako? Pa, no, to je sad samo stali dečko, on si bu sad i pucu našel. Da, kak je sad herci, kaj na mamicu ili na tatinka? No, pa vidi se da je na mamu, kaj bi na tatu. Meni nekak više vleče na suseda. Tako, da, biško, pisaš da se svi pokvareni, kak ti. Ja sam došao reći da ne bu niš od popravka. Kaj? Kaj sad rekao, kaj sad rekao, još je tamo. Pa kaj onda nešto ima? Primim se one rakije kak je nori. Idemo pogledat. Sada. Dajte vi meni Tomeka, ote vi govorite. Ajde ga pričuvaj. Pođemo. Tomek, daj pusu. Daj pusu, mami, daj. Bude dobro. Budemo mami mahali. Da. Ajde, reci mami, pa pa. Ajde, pusu šaljemo. Daću sve, daću sve, za te oči garave, za te usne u mene. Majstor Pero! Živili, živili, kako ide posao? Kako mi drugčije kada je majstor Pero na djevo. Tako je. Još bi bolje išlo kad dvoje mali donio rakije. Čuj. Ja vama vodu, vi meni rakiju. Važi! Tak mi je! Majstore, a jel bu bilo kaj od tog posla? Majde, bogat, kad ja radim. Gospod Biško, je. Dajte si vode. Pa, Marina, izvod. Daću sve, daću sve, da te od... Sinek, pa dobro, kaj ti nije prav? Pa dobro, ak ja po cele dane mogu slušat tvoju visoku voltažu, kaj ne mreš ti otrpeti moju koju starinsku. Tako je. Gospod Biško, kaj mi nismo pravi duo. O! Pero, mi bomo još i po festivalima nastupali. Samo ja moram ići raditi. Baš te hercik. Daću sve, daću sve, za te uči karave, za te usne medene. Kosadiško, ode se, idemo si za to. Joj, nećete, danas mi nije do plesa. Ma, ode. Ne, poki bog, bez zatim, danas sam se nadela. Lepo tako. Vas prosim, ote, bu vam pokazala čarnas. Ote, ne, čarnas, čarnas to ja ne znam. Ja znam valzer, ali čarnas ne. Ja znam. Dobro, da vidim, ajde, kako ide. Jedan, dva, tri, četiri, pa znam ja to, pa to je drmeš, pa znam no, kak ne bi to znači. Joj, kak se vi temperamenta ženska ti moca. Kaj je vama? Kaj vam je zlo? Meni se zavrtelo. Joj, čekaj ona. Tako, polako. Ma nije to ništa. Ja sam se razvrcala malo. Ma niste, kaj bi se raga razvrcala. Sve je vrede, sve je vrede, sada. Recite, da sam išao. A gde je onaj vaš simpatični rekvizit? Ma malo te spat, ote spat.
Mama, sad bi se na tebe stvarno razljutio. Ma, sinek, ma nisam tak pijana. Ma nisam. Volujem ja, boluješ ti. Bojim se da ga ne bomo tak lako dobili van. Najbolje da pozovemo njegovu ženu dok nije stigao demolirat stan. Kaj mislite? Sinek! Evo me. Odi, sin. Ti buš skočil do gospođe, ona ti na trećem stubištu. Reci, nek odmah dojde ovamo. Okej. Odi. Ne možeš ti, majstor, peru nasavariti. Vidjet će on tebe. To dobro zapamti. O, ti si. Znaš li ti da je ona moja babetina posakrivala mi svu radnju, razumiješ? Čujte, majstor, kad mi malo požurili, kasno je već. A gdje, čuj da ti kažem. I sve posakrivala, ja ti u njezinom ormaru pronađem rum za kolače. A to nije veliki posel, čujte, pa to bu tebi brzo završio. Znam, ali pronađem onu bocu od pola litre i popijem, a na njeno mjesto prokrijumčarim salatom drugu. Ajde, čekaj u nas. Babi sumljivo, da razumiješ, od prilazi ormaru, otvara... Čujte, sused, ma nemojte, dajte požurite. Čekaj, da čuješ, čekaj, nize žuriš. Otvara ormar, a na njenom mjestu druga boca ruma, onu koju sam ja prokrimčario, razumiješ li? Znaš, jel ne možeš ti, majstora, peru, to dobro zapamti? Čujte, majstore, kad bi to završili, pa dajte, nemojte nas ovak ušati. Dobro, dobro, gdje se ti žuriš, a? Pa ne radiš ti. Jel tako? Majstor, peru radi, tako mala. Čujte, čujte, evo, dete dole čeka. Čeka, neka čeka, ko čekaš, neka čeka, a ti lijepo sjedi i odmori. Idemo malo raditi. Ma nemojte biti takvi majstore, ma dajte, znate kak nam je to važna stvar. Je, vode tak i tak nebu, to je sad jasno. I tak smo pehljivi s tom vodom. E nećeš ti meni sunce niti žarka! Saviću te! Napraviti sve, razumiješ? Dobro, majstore. Znaš što sam došao? Ko je ovo? Spavanje, spavanje, spavanje. Majstore, čekaj da još jednom ćemo. Kome ti? Toga pije neko svinja. Majstore, peru moram da... Dobro, majstore, sutra se vidimo. Još jednom jednu malo... Jednu sutra se vidimo. Dobiti, razumiješ? Daj, dječice, ajde pokupi taj alat. A gdje mi je moj slatki majstor? Odišel je. Kako odišel? Rekao sam, odišel je. Gospodin biskup, kak ste se vi na jedan put rasrdili? Ma kak se mi bi rasrdili? Sad bomo opet vlekli vodu iz nebodera. Onaj vaš pijanec ni ništa pravi. Suseda, ode idemo kroz les. Gospodin biskup, gospodin biskup, ode si malo, ode malo. Daću sve, daću sve. Puščajte me na mirosti vašim glupostima! Kak ste me čovječe prepali? Kaj tu išete? I kod vas cev pukla. Je. Pa celo popodne vas išćemo, niko ne zna gdje je ta Baburićeva. Mi smo iz Siza. Došli smo pogledati tako vam kaj možemo pomoći. Opa, veselje se rastavlja. Ja kaj, neke ne štima? Ne. Čuj, tako ne treba. Ne, ode. Treba, kak ne. Samo ne treba dojeti k sebi da ste tu. Čujte, kak to da ste ipak došli? Jutro su nam rekli da se naš Siz rasformirao. Mi smo iz Črnomerca. Pa kad neke zagusti u Južnom Zagrebu, onda mi uskačemo. Oj, Kaj je? Mi vam tu neremo pomoći. Pa nemamo alata za tak veliki kvar. Bumo sutra navrnuli. Odi, idemo. Samo prek mene mrtvog! Pa kaj je to sad? Čuj, dečec, dobro kaj ti bum rekel. Ak se odmah ne prihvatite posla ovdje, bum mrtvih čas na reč. Kaj je on lud? Ma dečki, dajte da se nagodimo. Bute nam nekak improvizirali, tak da ovih dana imamo vode. Poslije bumo se već sami snašli. Pa ljudi boži, pa kak mene razmete? Pa ne nam ja to s nosom delati. Trebalo bi dečka poslati po alat. Jedna mura tam, jedna natrag, a naše radno vreme već isteklo. Nama se nikam ne žuri, bumo čekali. Aha, majstere, a kaj budete sad? Oh, vrak vas da. Gospod Gumbek, da skoknem ja po alat. Ti nemoj pričati, šuti i gledaj. Daj, da vidimo kaj se da napraviti. Daj mi pogrze. Daj brže. Daj mi papagajke.